Zdravo svima, Maja Anđelković ovde, life coach, trener spiritualne tehnologije. Danas odgovaramo na jedno zanimljivo pitanje. Ne znam tačno koga je postao ispod jednog YouTube videa, međutim taj komentar je posle nestao. U pitanju je ženska osoba i mislim da je komentar bio ispod videa zašto nam se dešava jedan scenarij iznova i iznova. I ta osoba je žela da odgovorim na pitanje, na to isto pitanje, samo u okviru partnerskih odnosa. Šta bi to značilo? Znači da nam se jedan scenarij dešava sa, da kažem, različitim partnerima. Znači scenarij koji se ponavlja. Htela bih da ukažem na jednu stvar, a to je da postoji ono što se zove programska ljubav i s druge strane postoji ljubav. Često to zovemo bezuslovna ljubav i tako dalje, međutim danas se nećemo baviti bezuslovnom ljubavlju, ali ćemo da vidimo šta je to programska ljubav. Mi, znači od kad se rodimo, znači živimo u svojoj primarnoj porodici, tu prve lekcije dobijemo u vezi sa tim šta je to ljubav. I uglavnom odnos koji naš majka i otac projektuju, ili možda nisu majka i otac, ili su maćeha ili očuh i tako dalje, nebitno. U svakom slučaju, iz prve ruke mi učimo šta je to ljubav. Uglavnom, ako su odnosi u porodici nefunkcionalni, onda možemo da steknemo neke naopake programe, toksične programe, poput toga da je ljubav, na primjer, trpljenje, da je ljubav pretvaranje, znači gušenje našeg autentičnog ja, ili da je ljubav žrtva. Neki vole da pričaju o tome kako ljubav žrtva. Međutim, mi ako svesno odaberemo da učinimo nešto za nekoga, onda to ja ne mogu da nazovem žrtvovanjem. Tako da u ovoj nekoj mojoj priči žrtvovanje je toksičan program. I sad možete zamisliti koje sve programe smo mogli da nasledimo, ne samo iz primarne porodice, nego i ono što nam društvo, znači kroz medije govore šta je, pa sad gledamo romantične komedije, onda mislimo da je ljubav upravo to, dvoje se zaljube ludo, onda se venčaju i tako dalje, srećan kraj koji se ne vidi, zapravo često završava, i sad znamo, već statistike pokazuju da su razvod mnogo češće pojava nego ranije. Znači, mi imamo određene programe koje smo pokupili, da kažemo, i u detinjstvu i u pubertetu i kasnije, koji zapravo i kreiraju očekivanje koje mi trebalo bi, jel, kao da nam partner ispuni. Međutim, ta očekivanja, znači svaka očekivanja su zapravo rezultat određenih programa, i sada mi doživljamo tu našu romantičnu ljubav koja traje određeno vreme, kod nekog traje kraće ta zaljubljenost, kod nekog duže, i posle određenog vremena, obično kada se, zavisi šta je sad okidač u kom slučaju, dođe do braka ili se rode deca i tako dalje, počinje ta realnost da se, ta romantična realnost da se urušava, i zapravo onda dolazi do svađa, i to se sve dešava u odnosima koji su ego-ego odnos. Znači, ne biće-biće odnos, o kome ćemo možda govoriti u nekom drugom videu, nego ego-ego odnos, gde zapravo i partneri se tako i nalaze po kompatibilnosti, znači sa programima. Programi koje svi nosimo, i muškarci i žene, su, ovde smo znači programirani na te patrijarhalne, da kažemo, obrasce. Patrijarhalni programi su vrlo toksični, i ne samo za žene, nego i za muškarce. Nećemo ih danas detaljno obrađivati. I šta se dešava? Uruši se jedna veza, dobro, ne mora da ta veza uopšte bude, znači, da se uruši u braku, nego možda neka mladalački neki odnos, veze i tako dalje. I šta se onda dešava? Većina ljudi odmah trči, juri da nađe nekog novog partnera, koji će zapravo samo zameniti starog, i pošto ako ne radimo na čišćenju svojih programa, korenskim verovanjima i tako dalje, biti skoro identičan kao i onaj prethodni. Možemo mi tako promeniti koliko god želite partnera, dvoje, troje, petoro, desetoricu ili kako god. Znači, mi ćemo vrteti u tom odnosu jedan te isti program koji će po scenariju da se odigrava slično kao i ona prethodna veza. Znači, u prvom ruku ćemo biti zaljubljeni i tako dalje, a onda ćemo da se svađamo, rastavljamo, razvodimo i tako dalje.
vi, čovek koji, mi se obično u stvari, zašto ljudi uleću iz vezu? Prosto i normalno, znate, da neko nađe nekog pre nego što je raskrstio sa prethodnim partnerom. Znači, već kad oseti da mu nešto ne odgovara i da osoba ne odgovara na njegove, da kažem, potrebe, ili se to dešava i obostrano i tako dalje, to je samo bekstvo od suočavanja sa sobom i svojim programima. Ukoliko bi, ljudi se uglavnom i plaše, zašto se to dešava? Pa plaše se zato što se jednostavno biti sam, da kažem, više bi imali vremena onda da se pozabavimo, jeli, sobom i sa svojim programom, i svakako bi nešto krenulo da izleće, i ljudi jednostavno iz straha da budu sami uleću u sledeću neku vezu, bez da su nešto poradili na sebi, a zapravo upravo ta tranzicija, da kažem, taj period vakuma u kome mi zapravo jeste, čak ne morate da se bavite ovim metodama, može da bude veoma pročišćujuć, i jer ulazimo u neku, da kažem, jedan prazan prostor između nekih dešavanja, i tu se događa, znači, čišćenje. Ljudi koji se već bave ovim stvarima i znaju da neke stvari, ne neke stvari, nego većina stvari zavisi od njih, kako će im se odvijati u životu, i da su ti programi, znači, sakriveni u našoj podsvesti, i koji počnu ozbiljno da se bave ovim, mogu mnogo da promene stvari i mnogo mogu da, radeći na svojim programima, zapravo dođu u, znači, fazu života kada će biti spremni za odnos biće-biće. U suprotnom, dešavaće nam se, znači, konstantno jedan te isti scenario, ali generalno ljudima kojima ovo nije sve poznato, oni veruju da će naći nešto, jel, podobni i tako dalje. Zapravo, u odnosima, većina odnosa i brakova bazira se na toj uslovljenoj ljubavi, znači, ti si meni potreban, ja sam tebi potreban, zapravo radi se o dva nefunkcionalna ega koja zapravo nisu doživjela neku vrstu zrelosti, da mogu sami da se, da kažem, brinu i svoje potrebe zadovolje sami. A odnos biće-biće bi bio, znači, dve zrele osobe koje, znači, mogu same da zadovolje svoje potrebe, koje su, dve osobe koje su, da kažemo, celovite, znači, nije im potreba neko da ih upotpunjuje i dopunjuje, znači, ne tražimo da nas neko učini srećnim i radosnim, ne tražimo da nam neko obezbedi, da kažemo, egzistenciju, pa smo zato s nekim, znači, sve to možemo sami da obezbedimo, a onda možemo da uživamo u lepoti, znači, kako da kažem, duše mogu da uživaju lepoti jedna drugoj, i da prosto sa lakoćom, i da doživljavaju predivne odnose. A ostalo je sve, da kažemo, ono što svrstavamo u tu programsku ljubav, i većina ljudi u radu sa sobom dođe u taj ključni trenutak kada kažu, pa ja ne znam šta je to uopšte ljubav. Zato što dođe do spozne da odnosi u kojima su bili su zapravo posledica programa. I to ništa nije strašno, znači, svi prolazimo kroz to, tako da je samo bitno nastaviti sa radovima dalje. Izneću sad slučaj jedne klijentkinje s kojom još uvek radim trening pred kraje, i koja je sama priznala da je kod mene došla iz menadžerskih razloga, znači, iz jedne vrste, da kažemo, pretvaranja, da ona će sad nešto da poradi na sebi, jel? Međutim, takođe imala je dosta jake otpore, i ovako je dosta intelektualan tip, i ona kad je došla kod mene, ona je već bila verena i trebalo je u toku otprilike tog treninga da padne i svadba. Međutim, iako je imala, da kažemo, jake otpore, prakse koje radi, znači, su toliko, da kažem, ne možeš od njih pobeći nikako, u smislu da svakako dolazi do pucanja tog energetskog oklopa, i sama je onda shvatila da u celom tom svom odnosu sa partnerom s kojim je verena, zapravo mnogo se pretvara, i uopšte ona nije ona. Tako da, kad je, što nije bilo lako, raskinula i veritbu i taj odnos, počela da, jeli, da uči zapravo od svog autentičnog ja, ili da kažemo da spoznaje svoje autentično ja, i još i dalje, znači, otkriva
to svoje autentično ja, tako da na neki način je bila i srećna zbog tog što nije ušla u brak, znači iz programskih razloga, da kažem tako. Ima mnogo slučajeva i generalno kad počnemo da radimo sa sobom, detaljno i ozbiljno, stvari kreću prvo da budu vrlo turbulentne, tako da često stradaju, da kažemo, i ti odnosi koji su zasnovani na programima ili na tim lažnim paradigmama i zapravo u ovom putu ne može da opstane ništa što je laž. Inače, partnerski odnosi su najteži za rad iz prostog razloga što imamo, da kažemo, svi glavni naši, da kažemo, naša senka se projektuje u partnera. Tako da dok god nam nešto smeta kod partnera, izaziva kod nas naboj, bez obzira u kom intenzitetu, dokod mi ne pronađemo, znači, te neke osobine i kod sebe i ne integrišemo ih, i zato je najbolje u stvari, ja kažem da uvek je pravi partner onaj sa kojim smo trenutno, iz razloga što je to daje nam jednu, ukoliko posmatrate stvari na ovaj način i percipirate na ovaj način, vam omogućava da mnoge stvari integrišete kod sebe. Bukvalno dok i poslednja stvar ne bude integrisana, taj odnos, znači, će li nastaviti da se razloči tako nekvalitetan ili će jednostavno da pukne, a onda ćemo opet sa tim ostatkom tih nekorisnih programa ući u sledeću vezu gde ćemo onda opet trebati da radimo na tome. Tako da, moj vam je savjet da partnera posmatrate, znači, kao ogledalo, ne bukvalno ogledalo, znači, ono što nam smeta kod partnera obično je ili neki deo nas koji je bio zabranjivan, isputan, ili smo mi u nekoj prošlosti manifestovali slične osobine ili ih nosimo, ali, znači, potiskujemo. Tako da, to treba sve integrisati i onda prosto... Inače, na partnerskim odnosima se, to sam da kažem, dosta dugo radi, najteži su za rad zapravo zato što se tu najviše naših programa i projektuje. Toliko za danas, ukoliko imate još nekih pitanja vezano za partnerske odnose, ja prvo, osnovno nisam stručnjak za partnerske odnose, ali sam, da kažem, bavim se energetskom strukturom i programima, tako da to indirektno ima dosta veze. Doduše, sve neko me pitao skoro da li sam ja business coach. Ja kažem, meni je to besmisleno da budem isključivo business coach ili ne znam koji coach, kad jednostavno svi naši problemi, bez obzira na kom smo polju, na kom se polju odražavaju, zapravo su uzrok tome naša energetska struktura na kojoj treba vredno raditi i vremenom možemo da ostvarimo i kreiramo život po našem autentičnom, da kažem, ja. Najavljujem sada seminar, odnosno obuku za procesora dubokog peta. Održat će se, još ne znam tačan datum, pogledajte na sajtu, krajem februara, tako da oni koji žele da savladaju ovu ozbiljan metod za rad na sebi, kao i da rade sa drugim ljudima i da budu procesori dubokog peta, mogu već da se prijavljuju na mail ili na mobilni moj broj. Tako da vidimo se u sledećem videu. Hvala, prijatno!